sat i Ne 40. znam, mi je trebalo 2-3 sata, pa sam do Kruševca. Nije, 2 sata maks je trebalo uvek. Sad su ga smanjili za pola sata sa tim novim autoputima. Kaže Nemanja kada imaju dobra kola. Pa jebite sad, to je sad, šta da vam radim ljudi? Šta ti radi brat? Ništa nije, ne znam gde je, ja sam sam u kući. Sam sam... Ništa ne radi. Pavlo Mišljenja Eni Čolić. Pa brate, znam, dobro mi je cupikona, onako, zgodnikava je. Ne znam, sad nisam gledao, sad jebi ga, ne znam u kom je fazonu, ali ovako... Ja, bože, dragi. Ovako mi je top za zezu, razumeš? Pred vratima, zar ja da čekam te... Evo kaže Nemanja voli mlađe. Eto ti, ko to piše, Gačić? Da. Ništa, Kako radi? tu je brat, onda brat je mlađi, onako je ovako. Samo si bila kao princesa, pa Blito samo u kući, pa samo u kući, brate. Jedno bože. Za to da, za brak beži, pa dobro nisam, ja mislio jebi ga da se ženim u zadruzi, brate. To samo Comara pravi grešku, Bukvalno, nemam šta da kažem. Šalim se, Comara, malo, a lepo sam, brate, raspoložen, moram malo da bacam forić. Šta da kažem? I to me nisu ni zvali na proslavu, a ja bi, na šta bi napravio tamo, pevo bi, doveo bi pevače, haos bi napravio. Nisu pozvali brata ni na proslavu, sramota. Ko? Terza i ja? Pa vi, a brat bi, znaš šta bi ti brat napravio, haos tamo. To je bolje što nisi došao na najveći blam ikada. Zonko, hvala ti što me pratiš, Kaže Pablo hit, pa šta sprdam se ja, znaš sam, baš sam lepo raspoložen trenutno ljudi, majke mi. Čitam grazbu. Sad ću ja da stavim to iza, brate, da sam negde na Majamiju, brate, u Majamiju. To ti najjače bolje. Dačo, hvala ti što mi predi, obožavam te, hvala, brate, mišljenje o Sofiji. Pa šta Sofija, brate, isto je za udarac samo i to je to. Nemam neko mišljenje, Govara, brate, šta vam je? I'm in Miami, bitch, to je to, brate, to je to. Jesi stavio, brate? Kako? Si meni nešto rekao? Nisi stavio pozadinu, brate. A ne znam kako se stavlja, brate. Ja sam isto juče jedva našla. Čekaj, sad ću... Ovo, brate, vidiš ovo da je ova strelica za deljenje? Dobro. Pored ovaj kao magični štapić. Dobro. I, brate, piše ti pozadina. Background, aha. Čekaj da nađem. Čekaj. Znači ti si Nadi Bojani. A viš sad smo u gasu zajedno, čekaj šta ima. A ja ću kao na žurci da budem, brate. Ajde, ti si na žurci. Evo, pita me Nemanja, hoćete trojku? Naravno, uvek. Ma što da ne, brate, aj kaži skraćenom nek uđe tamo. To je moja specijalnost. Ajmo tapkamo ljudi, idemo na 10.000 lajka, brate. Ajmo čas, vidi Comara šta nam radi, lomi nam uši, brate, nema mi moja ekipa. Ajde, Nemanja, čekaj. Upali se pa ću ti pozovem. Čekaj, Nemanja da uđe. Popio sam mnogo da zaboravim na sve. Daj si bre ti bre, Schwarzenegger. A brate, ono, kožna garnitura slike i to, parket dole. Kako Desno? Pa desno vamo bre, na Pinku bre. Snimaš? Pa da bre, još jedno pola sata, brate, i valjda, nadam se. A šta snimaš? Spot neki radi? Da. A čekaj, reci mi, brate, stavi, brate, pozadinu, ono, ma da izgleda... A gledaj kakva pozadina, čoveče, gledaj ovo, bre. Da, brate, izgleda kao, brate, da imaš ono... Da, pogled kožna, ono, garnisera, brate, ono, znaš. Garnisera. Tamo mi je kuhinja, brate. Če me vidiš kuhinju, Comara? Da. Ajde, čekaj. Tu sam pravio neki razmeštaj, ali evo vidiš, otprilike,
Vidiš kakav je fancy, brate. Ostali su mi pokloni, brate, od nove... Nešto zabao, na? Zabon? Ja gledam, brate. Nešto, ceo dan zabavno. Zato što je loš internet. Ma to je sudbina. Sad I bolje. nije Nemanja. Da. Da, zato što je loš internet tamo u kuhinji, Nisam razvukao Wi-Fi po cijele gajbi, znaš. Aha, to je dobro, dobro. Šta misliš o Zolinom ulasku u elitu? Brate, kad sam vidio da je Zolu uletao, baš mi se onako ulazilo u elitu, znaš, kunem ti se. Majko. Baš me onako ishajpovao me, brate, da uletim i ja, kunem ti se. Marija, to je moja Ana Marija. Jo, koje glave, divi ga skraćeni, brate, šta si istripao, brate, šta ti je, mali? Ide mi se na žurku, brate, ajde idemo na Barbaru Bobak, neke... Olivera, brate? što me pratiš, ljubim te. Gde večeras? Ma ne večeras, ne znam gde, na Barbaru Bobak hoću da idem, samo na nju. Pa ajde, brate, ljudi, bacite jednu ružu, ljudi. Ajde, idemo. Mašo, hvala ti što me pratiš, Mašo. Vraćam je tebe, ajmo tapkamo ljudi, dajte neku ružu, brate, comara nam jebak je... Brate, moguće nemamo ružu, brate, pa neka još... Što bi rekao Pablo, imam 6 čoveka, brate. Imala sam što mi Nemanja, brate, slava roža. A, brate. Sad će me napuši ovaj drugar što radim. Znaš kako me zove, znaš kako me traži, kaže, gde je utičnica, tu je Ćene, brate. Čene, brate. Ćene, brate. Znaš, a brat uvijek spreman, razumeš, punjač u čepu. To je to. Te, brate. Evo ga, čuje se, sad će me napuši. Čene! Jesam ti rekao? Ajmo tapkamo ljudi, tapkamo malo taj live. A Nemanja, dok kad ćeš da radiš? Ne znam, evo gazda tu sad verovatno do pola 1, brate. A kad si otišao? Kad sam otišao, pa ustao sam u 8 ujutru. I to još do jaja što je studio, brate, da nije studio, da smo negde na nekoj livadi, brate, verovatno bi gazili još više. Nisam, ljudi, umorna sam, brate, danas sam nešto polupana, glava otkizala kako da idem. Aka, brate, moguće nisam dobio ružu, brate, šta je, neće niko tapka, šta je, brate? Ništa, ni ja isto. Pa svi, šta je, gledaju pretres, brate. Sad ću da odem Milana da izmaltretiram tamo ispred ove kapije. Se bude zbog tebe nema ruža, brate. Nemanja, ti moraš da stavljaš, brate, na TikToku, kao vlogove kad radiš i to. Giovanna šeruje live životom, brate. Kako se zove, Slavice, Tapka, Jovana, Slavica. Kakve bre vlogove? Pa kao kad radiš i to imaš spot i onda kao snimiš. De, brate, pa to, znaš koliko, to treba da da uzem i da montiram to, znaš. Se edituje dobro, jebi ga, znaš. Pa to, pa imam par spotova gde se vidim, mislim, vidim se ja da šljakam i to, ali to su radili ljudi koji rade to, dođu i snimaju, razumeš, celu tu priču i onda to ispadne brukica, brate. Mišljenje o Stefani, pa bre, ja sam uvijek bio do jaja sa Stefani, iskreno. Mislim da je nije trebao ovaj odnos sa matorom, ali generalno boli kurac klinka, što je. Sve je to show, ljudi, sve je to show, it's a fucking show, bro. Pa, brate, mora nekako da se probiješ, brate, da li, brate, da rodiš dete ili da budiš sa ženskom osobom? Moraš, brate, moraš. Otišla sam, ljudi. Što? Jebote, zamisli, Znamo mi se, znaš koliko mi se Na ovo se, brate, uobrazila, postala je drska. Pa zato što mator igra sa Tomovićem, sa Eminom, sa Osmanom, razumiješ, sa tim glavama. Odmah sam je provalio. Debra, koje su... Evo ti moje pobede, buraz. Nebitno, brate, ne radi se o pobedama, radi se o druženju, brate. Bili smo ti dobri unutra. Radi se o druženju. Unutra smo ti bili dobri, brate.
Unutra smo bili dobri, brate. Nema veze. Kad nadrkamo makarone, onda smo bili dobri, brate. Kad nadrkam rolviršle, tad je bilo put. Neka, brate. Neka, ja i Pablo ćemo sami, kao i uvek. Pablo, sećaš se, brate? Ne, Brate, mislim... majke mi izlazim. Opet se do samo razovi da se zezam, ajde, tu smo. Ćao, vidimo se, Buraz. Ćao, Buraz. Ideš, Comaro? Nisam te pitao šta mi radi omiljena beba, brate. Ona je spava, brate. Kaka gospođa, brate. Gospođetina. Pa da, pa na majku, brate. Ista majka. Da. Samo da ne budeš glupa. Ljubi je majka. Ništa, Comara, idi kod svojih drugara, pozdravljamo te, ljubi ćerku, mamu, babu i sve ostale, pa se čujemo. Izlazim iz live-a, Buraz. Molim? Izlazim iz live-a, izlazim iz TikToka skroz. Izađi skroz. Ajde. Pušte, ajde, tu smo, Comara.